Dragi moji kulinari, vaša i naša današnja gošća dolazi, to je naša žena, naša gore listi, ali dolazi nam sada iz Sjedinjenih Američkih Država i tu je, bit će jedno vreme ovde u Beogradu, ali moram da vam kažem da ona počela da se bavi tamo u Americi, da izučava, pa čak i da predaje određenim mestima, ono što mi zovemo makrobiotikom. Naime, tamo postoje instituti o kojima se tamo to uči, pa je ona to lepo izučila, verovatno imala neke svoje razloge, vidjet ćemo o čemu se radi. Vaša i naša današnja gošća je gospođa Milica Milovanović. Gospođa Milice, dobro vam došli. Dobro vas našli. Milice, evo ja sam zapisao lepo, kažu makrobiotika, mi pričamo svašta. To ima makrobiotika je ovo, te je ono, te jedeš tamo. Kod vas kaže, evo, kaže, makrobiotika je proces posmatranja dnevnog života, dan po dan, da se bude slobodan i da se izbere svoja sudbina. Tako je. Pa nije to mnogo onako teške reči, izbere se sudbina u makrobiotici. Znate šta, ako jedete mnogo soli i mesa, ponašate se kao životinje, tako? Znači, možete lako da izazovete sudare, tuču i ostale stvari. Znači, vi birate vašu sudbinu. Ko previše soli, recimo, hranu, može da izazove tuču. Jeste. Zamislite to, nikad nisam razmišljao na taj način. Znači, to su dva principa koja su različita, suprotna, yin i yang, koji ne mogu drugačije da se prevedu zbog toga što su promenljivi. Znači, ne može da se kaže minus i plus, zato što nisu promenljivi. Znači, u zavisnosti koju hranu odaberete, žena je princip yin. I znači, ako ja počnem da jedem mnogo mesa, znači, počet će da mi se luči više testosterona, znači, postaću muškobanjasta. Znači, ako ćete budete ženstveni, što treba da jedete? Jeste, trebate da jedete. Žene uopšte ne treba da jedu meso. Uopšte, niti jaja. To im nije potrebno. Znači, treba da jedu voće, treba da izazovu svoju nežnost i ženstvenost da izađe napolje. Stvarno ovo nikad nisam čuo, mogu da vam kažem, neverovatno. A da li samo taj način, kad govorite o tome, da li taj način iskrene, ste imali neke razloge zašto ste se posvetili baš tome? Ja sam slučajno se upoznala sa makrobiotikom 86. godine. Nisam ni znala ni šta je, ni kako je, niti iko mogao da mi objasni. Ljudi su mi preporučili, poznanici, da krenem na makrobiotiku zato što sam previše nervozna. Imala sam 150 kg. Vi ste imali 150 kg? 150 kg, 35 godina. I imala sam probleme sa srcem i sa bubrezima, malo duže od rođenja. I kada sam počela, i bila sam strašno nervozna, u stvari bila sam mnogo nervozna zbog načina ishrane plus lekovi. Kad sam počela da se bavim makrobiotikom, ja sam za početak izgubila 50 kg vrlo lako. Posle je išlo malo teže. Znači, mora da se uči, mora da se razumeju stvari, mora da se živi u skladu sa prirodom, mora da se razumeju kada su potrebne koje stvari uneti u organizam, s obzirom da se menjaju godišnja doba, znači u zavisnosti kada je koje godišnje doba jedemo tu hranu. To su sve veoma interesantne stvari. Nadam se da će i ovaj specijalitet, odnosno to što ćete nam vi danas pripremiti u skladu sa vašim načelima, biti interesantno za naše gledalce. Vama za trenutak sad hvala što ste došli. Hvala. Ovde jedno čekam da vidim šta ćete to da nam pripremite. Odlično, pokazat ću vam. Dakle, evo, došli smo sada do... Šta spremamo u stvari? Spremamo jedno jelo od kinoe. Od kinoe. Kinoe? Kinoe je žitarica koja nema glutena. Znači, ovde u Beogradu sam imala prilike da vidim da ima dosta dece koji su alergične na gluten. I ja sam htjela da napravim jednu letnju salatu od kinoe, kukuruza, krastavca, pešuna i limuna. Znači, opet nešto jednostavno, nema nikakvih stranih proizvoda. Ajde da vidimo kako vi to pripremate. Znači, kinovu smo prvo potopili. Ona je bolja kada se potopi iz tog razloga što počne malo da klija. Dodat ćemo unutra kukuruz. Znači, stavili smo 1 šolju kinoe sa 2 šolje vode. Dodat ćemo 1 šolju kukuruza i to ćemo sada zajedno kuvati. Kada se 20 minuta. Kada se to skuva, ovdje ćemo da napravimo sve što će biti prilog. Znači, kada se kinoa skuva, kada se ohladi, sastavit ćemo je sa ceckanim krastavcem, peršunom i limunom. Dobro, ćete ovaj peršun da vam iseckamo? Vi ćete vi to da iseckate? Ne, ja ću to da iseckam iz tog razloga što je to po našoj filozofiji makrobiotičkoj struja, a ovo je prirodna energija. Kod nas se sve secka rukama. Dobro. Znači, meni to nije teško. Znači, isecka se peršun. Dobro. A vidim da ste, očistili ste ove krastavce, skinuli ste mu kožicu, koru okolo. Jeste. Ali ste izvadili i seme iz sredine. Znate šta, seme je jako teško da se vari. To je jedna stvar. Druga stvar stvara gasove. Ako volite da jedete seme, onda trebate da iseckate
krastavac, da ga posolite, da ostavite da malo odstoji, da bi ono pustilo tu vodu, zatim prospete tu vodu i napravite salatu. Za mene je mnogo zdravije da izvadim seme i da iseckam sam krastavac. Evo, gospođo Milice, vidim, vi ste ovdje sitno iseckali na kockice ove krastavce, dodali ste seckani peršun od ozgo. Jeste, i sada ćemo iscediti limun. Evo. To je tako. Evo možemo da vidimo tamo kako izgleda kinoa, u kojoj fazi. Evo vidite, njoj treba još malo da se pokupi sva ta voda. Vidite kako je lepo proklijala. Či dobro, već ona malo nadula, se pokupila je vodu, jeste? Jeste, i proklijala je, zato što smo je natopili pre nego što smo počeli da je kuvamo. Odlično. I sad ćemo samo sačekati da se ohladi, a ostaje samo da to spojimo, da izgledamo, da vidimo kako izgleda ta salata, malo ohladimo i probamo. Jeste. A Milice, vidim vi već to uveliko još mešate, pri kraju je gotovo, jel da? Jeste. Evo ga. Sad ćemo to sastaviti. Kinoa. Jeste. Najvažnije je u ovom kuvanju da vodite računa o energijama, zato što je makrobiotika zasnovana na principu energije. Znači, kada nešto mešate, morate da uradite u pravcu kazaljke na satu. Nije lepo ako to radite histerično, znači unosite takvu energiju i onda vi postanete isto tako nervozni. Dobro. I sad s tim šta radimo? Spajamo to? Mi ćemo sada to da spojimo. Dobro. I to će biti salata od kinoe. Znači, sva deca i svi ljudi koji su alergični na gluten, oni mogu da jedu kinou, milet, proso, i amarant. I neće biti neuhranjeni. Isto je žitarica sličnog izgleda, samo je još malo manja. I isto nema glutena. Potiče iz Indije. I oni koji jedu te žitarice neće nikada biti neuhranjeni i imaće dovoljno svih minerala, vitamina. I sad imamo potrebu samo malo da ostavimo da odstoji i možemo da probamo. To je salata od kinoe, jeste. Vidite kako lepo izgleda. Savršeno. Lek za oči. Evo ga, krećemo još i sa salatom od kinoe. Interesantno. Lagano, interesantno ukusno. Posjeća mi nešto ovo kinoa, ali ne znam šta je. Znaš što je? Dobro. Hvala mi, da. Bitno je da je dobra kombinacija i da lepo izgleda. Da je ukusno. Izgleda naravno lepo odmah u startu, ali vrlo služavajući moram. Ako voli da doda malo više limuna. Može da se dodaju rotkvice, može da se doda tofu sir. Izbor vam je. Ovo je samo baza, a ostalo možete da dodate šta god vi želite. Odlično. Super. Hvala. Kako je dobro kad čovjek jede nešto i zna da je zdrava hrana. Jeste.